Zašto je danas bilo ovo masovno okupljanje pored ove škole koja se već 2 godine renovira, čini mi se? Pa evo, vi ste praktično u pitanju dali i odgovor koji sledi. Znate da smo mi sa projektom rekonstrukcije škole krenuli u novembru 2017. godine i svi roditelji su bili jako srećni. Zaista smo sa velikim oduševljenjem prihvatili ideju da se renovira škola koja dugo pre toga nije ulagana u školu, bila je zaista u prilično lošem ruiniranom stanju, tako da smo, kažem, veoma srećni prihvatili tu ideju i dobili smo tada informaciju da će škola biti završena za 100 dana, da će radovi biti okončani i da će deca praktično već od Svetog Save krenuti u svoju školu, odnosno vratiti se u svoje školske klupe. To se, kao što znate, nije dogodilo. Nakon toga je bilo prolongiranje od jednih rokova do drugih, da bi praktično od juna meseca 2018. godine se prestalo sa bilo kakvim radovima na našoj školi. U međuvremenu mi smo dobili informacije isključivo od direktora škole Josif Kostić. Obzirom da se to prolongiralo, mi smo prosto toliko se nagomilalo nezadovoljstvo među roditeljima. Znate, zaista je praktično nešto što je trebalo biti, eto, samo vanredna situacija, okolnost da deca privremenih, znači tih 100 dana, budu raseljeni na 3 lokacije. Dakle, od 1. do 4. razreda su bili u centru za ekonomiku, od 5. do 8. u školi za tekstil i dizajn i par odeljenja 4. u školi Svetozar Marković. To je, kažem, prihvaćeno kao neka vanredna okolnost. Međutim, ta vanredna okolnost je potrajala dobro 2 godine. Konkretno, deca koja pohađaju nastavu u Centru za ekonomiku već 2 godine imaju, odnosno imali su časove od po svega 30 minuta. Naravno da nema fizičkog vaspitanja, niti sličnih aktivnosti, što se radi u 3 smene. Svake nedelje deca pohađaju nastavu u različitim smenama. To je prosto više neizvodljivo. Znači, neizvodljivo trpeti, neizvodljivo uklapati svakodnevne aktivnosti. Deca naprosto nemaju normalnu nastavu, znači nemaju ono što njima zakonom zagarantovano, znači da imaju osnovna prava obrazovanja, vaspitanja, zna se časovi 45 minuta i sve ostalo. Tako da smo zatražili zapravo odgovor od direktora kada će biti završena škola. Direktor je rekao da on samo prenosi informacije koje dobija iz lokalne samouprave, odnosno društvenih djelatnosti konkretno, koje se bave problemom rekonstrukcije škole i da on nema zapravo te informacije, da nije u njegovoj ingerenciji. Mi smo onda zatražili savet roditelja škole Josif Kostić sastanak sa predstavnicima društvenih delatnosti. Ako je ova informacija tamo, tražimo da dobijemo informaciju. Imali smo sastanak. Na tom sastanku nam je od predstavnika društvenih delatnosti predočeno da bi u toku leta trebalo da bude raspisan tender i da se sa septembrom mesecom kreće sa radovima na školi. Takođe, prihvatili smo tu ideju, rekli smo u redu je, kada bi to trebalo da bude gotovo, otprilike je rečeno za nekih, znači u junu je bio sastanak, za nekih 5,5 meseci bi bili gotovi radovi na školi. Nije bilo nikakvih preciziranja, naravno, to je samo onako aproksimativno navedeno, ali nama je bilo dovoljno kao neko uverenje da će se krenuti sa realizacijom završetka radova na školi. Kao što vidite, radova nema, tender naravno nije raspisan i naprosto mi sada kao roditelji se zaista pitamo da li će i kada će biti završeni radovi na školi. Obratili smo se direktoru, on je na kraju nas uputio na društvene delatnosti, obratili smo se njima, nismo dobili nikakve konkretne informacije, čak i ono što smo dobili kao neku aproksimativnu informaciju, to se nije realizovalo i sada zapravo zaista roditelji više nemaju strpljenja, složite se vi da je potpuno iluzorno očekivati da se bez nekog konkretnog pokretanja rešavanja ovog problema i što desi. Tako zaista deluje. Iz tog razloga smatramo, zahtevali smo reakciju Ministarstva prosvete, da se nama zapravo nadležni državni i republički organi obrate, da mi dobijemo informacije da li će i kada će biti započeti radovi, kada će biti završeni radovi na našoj školi, jer mi više nemamo koga da pitamo za tu informaciju. To je ono što je cilj našeg današnjeg okupljanja. Očekujemo da će biti reakcije nadležnih državnih republičkih organa. Očekujemo da će se krenuti u ozbiljno rešavanje problema centralne gradske škole koja ima skoro 1000 đaka i da naprosto, kažem, sa projektom, procesom rekonstrukcije se krenuo od novembra 2017. godine. Mislim, da li to treba i dalje odlagati? Znači, da li je krajnje vreme da mi kao roditelji pitamo i kažemo, recite nam kada će krenuti radovi i kada ćete završiti školu za našu decu? Eto, to je ono što je cilj našeg današnjeg okupljanja. Naravno da je okupljanje roditelja
zapravo na osnovu odluke koja je doneta na sednici Saveta roditelja škole Josif Kostić koja je održana 29. avgusta, jednoglasno je usvojena odluka. Kažem, očekujemo reakciju nadležnih državnih organa i nadamo se da ćemo krenuti u ozbiljno rešavanje problema završetka radova na našoj školi.